Ćao, dragi ljudi, i dobrodošli u četvrti dan vlogmasa. Meri se temperatura. Dakle, do toga je došlo, ali evo, već nekih 5-6 minuta mi je isključio se. Ali sam vidjela da je ravno 37. Znači, tako sam se prehladila. Onda kada sam izašla, sam nosila samo pelerinu. Neki dan, juče prekjuče, sam sedela iz nekog razloga konstantno u kratkim rukavima. Ne znam zašto to radim. I juče sam pila ledenu fantu. Ja ne mogu da pijem ništa što je gazirano, ni da je hladnjikavo, mora da bude ledeno, ali to je super u julu, ne u decembru. Tako da me grlo sad već danas malo ozbiljnije steže i onako imam osjećaj, znate, onako da vas malo lomi, ali možda i bude sve okej. Okay. Tako da daj Bože da mi temperatura do uveče ne poraste. Sada odmah krećem do frizerke. Stavit ću klipse, što mi se uopšte ne radi, jer mi danas uopšte nisu potrebne. Sutra imam slikanje, ali pošto frizerka ne radi sutra, a trebaju mi klipse za to fotkanje, onda sam u fazonu daj da ih nosim za sutra, pa ću ih skinuti odmah sutra kad se vratim, a možda iskoristim tu frizuru pa se danas snimim za par nekih videa i za YouTube, za neke favorite ili tako nešto, nemam pojma. Također treba ovdje malo da sređujem i da kuvam. Nisam zaista jela kuvan ove nedelje, osim one neke čorbice uopšte. Ja sam bukvalno svaki dan na hrani koju naručujem, tako da mogla bi nešto toplo i kuvano da pojedem, da bi bude malo lakše. Uglavnom za 3 minuta mi je termin, tako da obuvam se, krećem, pa vam se javljam malo kasnije. Šta se trenutno dešava? Na TV-u je moja draga Jelena Vulović sa potrošenim proizvodima, ali uz nju ja spremam šta, sad ćete umreti. Dakle, ja sam zamrzla ovo Puff Pastry testo iz Lidla, jer mu je istekao rok. I ja sam u fazonu, joj bože, šta će sad s tim biti? Ljudi, ja sam to se odmrzla za nekih pola sata, odmrznulo. I njima je ovako ovo popucalo. Da li vi zamrzavate testo? Prosto ja se ne razumijem mnogo u testa, to je nešto za mene apsolutno novo i nepoznata teritorija, ali mi je interesantno, s time se bavim. Tako da ja ću sada prvam nešto napravim, ko zna kako će uspjeti, ali pošto se igram, ajde, šta bude, bude. Htjela sam da pravim nešto sa brie sirom. I evo brie sir, otvorim ono, miris, skandal, kao i moje bore. Kad ono, ljudi, taj brie istekao moj rok, ali tipa pre 10 dana, ja sam ga uzela u Lidlu. Prosto baš sam se smorila jer je to onako bio veliki okrugli sir. Nekako, jedva čekam da u svom frižideru napravim dobru organizaciju, da znam gdje se šta i kako nalazi, jer ovo baš nije. Ne volim kad mi se ovakve stvari dešavaju. Uglavnom, idem da ovo nešto probam da napravim. Imam temperaturu 37,2, ali ja sam u fazonu, ja ne mogu da sad ležim, ne gleda mi se serija, ne radi mi se nešto tog tipa, kuva mi se. Posljedno što mi se jede kuvana hrana i cijele nedelje nisam kuvala. Također sam dobila jedna jako interesantna vest, a to je da ću u ponedjeljak dobiti potvrdu da li će u mom stanu da bude struje i vode sljedeći vikenda kada bih ja trebala da se uselim. Tako da to nisam baš ni objavila na Instagramu, jer sam bila u fazonu, ajde, da ne boksuziram, ali evo ovdje vama mogu da se poverim kao. Uglavnom, idem da izrolam još jedno testo, pa ćemo da vidimo kako će ovo ispasti. Okej, ne znam kako će ovo ispasti. Ostalo je još. Ne znam ni da vam objasnim što sam tačno uradila, samo pratim instrukcije. Kad bi postojao neki mim za mene da može se napravi, to bi bilo neka luda žena koja dolaze gosti na večeru i umjesto da napravi ili nešto iz zamrzivača jer se ne osjeća dobro, ili osjeća se ekstra, ali dolaze mi gosti, hajde da napravim nešto provereno, što znam kakvog je ukusa, što znam već kako se pravi, što nema šanse mi ne uspe. Ne, ja svaki put pravim nešto što pojma nemam kako će ispasti i u stresu sam, i onda mi dođu gosti, ja budem onako kao ne ludače, ono, sedi se, sedi gdje hoćeš, uzmi sam piće, sad čekaj da ja ovo, znači strašno. Ali stvarno sam, ljudi, bila u fazonu daj da praznim zamrzivač. Ali praznim ga kao da neću imati zamrzivač, ono, kupiš u frižider koji će naravno imati svoj deo za zamrzivač, ali kao ajde, barem te neke stvari kojima ja znam da je istekao rok, pa da to ne prenosim u stan. I tako je bilo za ovo testo.
I evo, dakle, to je u stvari testo koje, dva testa sam iskoristila. Stavite kockice, male kockice butera na jedno, pa preklopite drugim, pa urolate samo ovako, preklopite praktično u stvari i isečete na, zavisi 8-9 delova koliko vam ispada, odnosno 6 ili 9, ja sam naravno na 9, da što sebi ne bih otežala, pošto to ide u te kružiće za mafine, bože, mafin modle, kras kaže mafin tins. I onda izmutite jaje, Nora, izmutite jaje sa vlašcem, ja sam u stvari stavila vlašac, tim ja nemam, pola šolje mlijeka, jedna kašičica senfa, so, biber, i onda dodate još narendan sir po vašem ukusu. Ja imam neki sir iz Lidla koji nije vegan, ali ne dolaze mi vegani, tako da sam uzela da iskoristim njega. I onda u te muffin tinove stavite pršutu, u modle, jel, na ono testo, unutra stavljate ovu mešavinu, premažete ivice još sa jajetom i ide da se peče na 200 stepeni oko pola sata. Kako će to ispasti, ja pojma nemam, zaista imam još za ne jednu turu, ali još mi je ostalo 4, ja sam 10 u stvari napravila, bože dragi. A također treba da pravim i punjene pečurke koje se peku na drugoj temperaturi, a također treba pravi piletinu na kineski način koja se peče isto na trećoj temperaturi. Tako da, najviše ih volim da imamo onu super modernu rernu, gdje možete ono, svaki deo na različitoj temperaturi, ali fazon, ta rerna se sada nalazi u mojim zare stvarima, znate. Samo pogledajte jesenji hol, tu je ta rerna. Jedina stvar koja mi sigurno uspeva su punjeni šampinjoni sa krem sirom, jer kupite šampinjone za punjenje i stavite u njih krem sir. Boga mi ljudi! Za nekog ko nije imao blage veze što radi, meni ovo ne izgleda loše. Naravno da ja sad to moram da probam odmah, bukvalno. Gledam koji najružnije izgleda da taj probam, a da poslužim ljudima ono što izgleda lepo, i rekla bi da je to ovaj ovdje, on je već nešto povređen. Još je toplo, ali ajde da vidimo. Ljudi. Stvarno, sad ispadne, ja hvalim sam u sebi, ali fantastično je, kao dobar neki doručak, lisna to testo, jaja, sir, pršuta, vlašac, Jao što je lepo! Ok, ljudi, oko šampinjona nije da sam se sad bog zna koliko potrudila, mikrobilje, mikrorotkvica je tu, ovaj krem sir koji mi je napravio da mi otekne stomak za 2 minuta je preukusan iz Lidla, ali, moja beba i moj ponos, istina, i ovo lisnato testo. Ja sam napravila 2 kombinacije sa pršutom i sa pančetom. Jedna je sa vegan sirom, jedna je sa klasičnim sirom. I ljudi, stvarno je preukusno i sa jajima. Vidjet ću da vam ostavim recept, zato što je stvarno ekstra za doručak. Meni je ovo baš onaj fazon, ujutro podgrijete i pojedete to jedno, dva, zavisi koliko vam je apetit. Ko pije jogurt uz jogurt i vi ste doručkovali. Predobro je i prejednostavno, bukvalno prejednostavno. Dragi ljudi, odeše mi gosti. Ja bukvalno ne znam ni šta sam snimila od hrane, pošto su mi došli drugi drugarica koji i ne vole da se snimaju. Nikad to nisu voljeli i prosto oni su stigli. Meni nije gotova piletina. Dok sam ja stavila ove šampinjone i drugu turu mafina za kojima sam odlepila, to ću morati definitivno da vam snijem kao reel ili ovdje na YouTube za recept, jer je možda nešto najbolje slano što sam napravila u posljednje vrijeme. Oni su krenuli to da jedu, šta ću ja ne mogu reći, izvinite, samo sačekajte, molim vas, samo da ja to uslikam malo za Instagram i za YouTube. Tako da, ovaj vlog danas misli da je prilično kratak, ja se ne osjećam baš najbolje, iskreno, i preforsirala sam se, ne samo danas, već ovih dana, i na sve to umorila sam jako, najiskrenije, tako da, neću ni da otvaram advente, ništa, stavila sam tonu ove kreme za stopala, jako su mi suva i stopala i ruke, ovu sam sada stavila na ruke pošto sam oprala sudova kao da sam ne znam šta radila, ja ne znam da li vi trošite mnogo sudova kada kuvate,
kod mene su sve moguće činije, kašike, sve je prljavo, znači sve mora da se isprlja, tako da ono kao luda mažem kreme i idem da spavam. Tako da ja se izvinjam, ljudi moji, što su vlogovi ovako čudni i zbrkani, i ja verujem da će to tako biti i narednih dana, možda samo, možda malo zanimljivija tematika, ali vjerujte mi, oko mene su i kese i kutije i sve, i prosto ja ne znam više ni u kom dijelu da se nameštam, da se snimam, osim ovako ovdje u krevetu. Sutra imam snimanje i također idem kod frizerke, mi stavi klipse, moja Natašica mi je, kao što sam rekla, izašla u susret da danas ne stavljam klipse, ne moram da spavam sa njima, tako da nadam se samo da ću sutra biti malo bolje, jer me jako boli grlo, baš se ne osjećam najbolje na svijetu. Ljubim vas i vidimo se u narednom vlogu. Ćao!